Kako bi Dom kulture u Baljevcu ponovo bio mesto u kom će se okupljati mladi i stariji meštani ovog sela, on mora da se rekonstruiše. Na objektu starom više od 40 godina trenutno se sanira krov koji prokišnjava. Nama je jako važno, s obzirom u kakvom je stanju dole dom, krov je najvažniji. I s obzirom na centralni problem prokišnjavanja i tako dalje, kada ga budemo završili, kao što smo i obećali, put, voda, one centralne stvari za selo, vodovod u školi. E sada, imamo ideju da ovaj dom postane fiskulturna sala za vašu osnovnu školu, da se nameste novi podovi, da se okreči, da se naprave ripstoli, sprave za vežbanje, da uveče može da bude karate sekcija, da imate igranke, kao što je bilo pre, kao što rekoše ove dve dame. Bile su igranke, nije bilo okolina. I bit će opet ako bude. Dobro, dobro. I pozorišne predstave, tako je, da prosto živne svako selo i svaka mesna zajednica. I tako ćemo raditi i u drugim selima. U mnogim selima imamo lepe i nove domove. Za ovu godinu smo predvideli ovakav jedan lep dom da napravimo u Vukićevicu, nemaju ništa. I da na taj način se pruži mogućnost i da mladi ostanu u selu i da vi malo da se stariji, družimo. Da se to družimo. Nam je mesto baš za okupljanje, mi nemamo druga mesta kao kafiće, ono, ovde nam je idealno, možemo i sportom da se bavimo, i stoni tenis, i šah, i sve to funkcionisalo i dalje će funkcionisati, samo dok saniramo to, da nam ne prokišnjava, to nam je baš ono bio problem veliki. Ovo je baš, da kažemo, relikt komunizma bio, onda i socijalizma. Takva su vremena bila. Zašto sve što je dobro iz jednog doba, iz drugog treba vratiti da ljudi koriste, ali u svakom slučaju, ovo nije malo para, to znate, ali mi smo ovo obećali. Radove na rekonstrukciji finansira gradska opština Obrenovac, a u prvoj fazi biće podignut nov krov. Jedino što ćemo morati unutrašnje prostorije da sredimo, koje će da se prosuše prilikom dok se pokrije, tako da moći će i deca da koriste tu fiskulturne sale i velika je stvar za sve naše meštane i uz pomoć opštine Obrenovac i njihovih funkcionera, uradit ćemo pravu stvar, jer ovo nam je jedino mesto za okupljanje. Uradit ćemo i, kako je predsednik obećao, grejanje na perletu unutra, tako u zimskom periodu deca neće da morati da napolju budu za vreme fizičkog, već unutra će da održavaju svoje funkcije. Imaćemo tu i priredbi, bit će to stvarno, što kaže, baš lepo lice mesne zajednice Baljevac. Divna Sokić, sekretar Crvenog krsta Obrenovac, 24 godine živela je u Baljevcu. Odlično se seća vremena kada je dom bio glavno mesto okupljanja mladih. Bile su tada igranke, okupljanje omladine kao bioskopi. Tada smo čak imali priliku da prvi put u domu bude bioskop. Takođe, bila je mesna kancelarija, posle toga je to bilo matična biblioteka. Hoću da kažem da mi je veoma drago i veliko zadovoljstvo što će ovaj dom ponovo dobiti izgled kakav je imao nekada. Načelnica Odeljenja za financije opštine Obrenovac Jesmina Jerinić odrasla je u susednom Draževcu, ali je za ovo mesto vezuju brojne uspomene. Za ove prostorije i za ovaj dom vezuje me jedan period u kojoj je bio i sekretar mesne zajednice koji je moj muž i 26 godina je moja porodica praktično svoju egzistenciju upravo bazirala na ovom prostoru, na ovim prostorima. Slike ove danas koje sam ovde videla zaista su potresne i vrlo mi je drago da ćemo sada u nekom narednom periodu vratiti ponovo, da kažemo, onu funkciju i na kraju krajeva i onaj sjaj ovim prostorijama. Radovi na rekonstrukciji krova biće završeni za 15 dana, a u dogledno vreme biće uređene i prostorije u kojima će biti i kancelarija mesne zajednice i klub penzionera.